Impe, halo, mećete? Joj, ej, daj Marko, a to stiš one. Ma nemam, pa ja, jako je, će biti drugi budalo jedan. Kako ide biznis, brate, a? Ne ide burazeru nikako, znači, ja tebi objasnem, mogu ljudi moji dobrodošli, vi nama svi u novi video. Evo, Impadin i ja danas postali siromašni u Robloxu, razumijete me, znači, braćo moja, ovo je neka najnovija igra, kažu, i da je jedno od najjačih. Prema tome, lajkujte ovaj video, jel tako, mećete, jel tako? Halo. Ako je nikako drugačije, znači, što ne, mi reci, znači šta? Tebi ne ide, a? Ne ide, buraz, znači moramo da klikćemo, klikći budalo, klikći. Evo vidiš, ja klikćem i zarađujem neke pare, pa ali vidiš šta je fazon. Ne možeš preživjeti konju jedan, znači sve što zaradim potrošim na vodu, na hranu, ne možeš preživjeti jedan gladan. Skontat, znači moramo skontat, uglavnom šta je pojinta igre? Pojinta igre jeste ljudi da vi ovako klikćete i bukvalno sakupljate ove coinse i onda šta radimo, onda im padne, aj dalje, aj ti nastavi. Onda odemo i kupimo druge stvari što ćemo privući ljude da nam daju više para, što tako je logično, vi ljudi moji, vi nam moja. Napišite obavezno u komentar koliko ste vi uspjeli zaraditi u ovoj igri s para. Normalno, e, lupte taj subscribe, palite to zvonce, nemojte me zezat i šta još da ljudi uradi, pa da, obavezno dojste svi na trovo, zaprate nas tamo, Impadin, Krskadin i ja smo svaki dan live. E, sad Impe, šta je budalo? Vidio ovog što ima dobar cent. Gled centa, druže! Vidi! Ovaj ovdje, brat! Ja. Jes, kod nas vid nekako hrđav nešto, mislim, hrđav, šta? Koliko naš para? Hrđav, ne znam, gdje piš? A, 500, 600. 600, hoćemo kupiti nešto ovom, ajmo da kupimo, evo vidiš, ovdje možemo, vidi ovog brata zaspo. Šta je ovo, Impe? Ja ušao neđe free, neću ovo, stan. A moram tu to, evo ovdje što ne dođeš i znači kupiš a šta da kupim? A ovo košta 325 coinsa, znači ovo plus 5. Ja, kako kontakt. Da idem na tu? Kako da idem uopće? Pa imaš strelcu, vidiš. A, evo strelci, dobro. Ja to znači košta 325. Da li ovu da uzmimo? Ne, stani, ima ovdje nešto za 700 coinsa, Impe. Nemoj, kupilo za 325 za početak, da vidimo kako je. Aj, znači kupit ćemo ljudi. Da vidimo kakav je novčić. Ekvipamo i novčić. Ukrajinski neki novčić. Vidi ga, dobar novčić, ljudi, evo novčića. Klikći. Što donosi pare ovo, što ne gledajte. Jes, slušaj, ako Bog da jednog dana burazeru, mi ćemo da napravimo ovu igri sebi u zgradu. Može li? Može li tako? Ako ljudi žele da napravimo serijal, neka pišu obavezno. Braćo, možemo da snimimo bukvalno koliko god vi hoćete epizoda. Prema tome, ostavite like obavezno, ma prebrutalna igrica. Šta je ovo, Impe? Halo? Impe? Ovo je neki restoran, šuti, što ne, ovo je preskupo za nas. Ma bježi, bab, preskupo za nas, dođi. Impe, moram nešto da jedim, burazir. Dobro, evo na ovom štandu ćemo mi uzeti da jedemo. Evo imaš od sladoled, neko pić, i ovo je poskupo, ali daj da uzmimo. Uzao sam, Impe, neki sok, dobro. Evo ja sam uzao sok, opio i uzao sam ovaj neki sladoled. Stan, bam, op, dobro, i uzet ću, šta još da uzmem? Mafinu, ovaj, krofnu ću sam uzet. Uzet ću ja sebi krofnu, ima se, može se, ooo, puno sam dao para za ovu krofnu, Impe. Koliko imaš sad para? Ma šuti, balan, imam, evo, oko 1000. No imam ja 1000, šta bi mogli, hoćemo kupiti ono nešto drugo, nećemo ono od 700, a? Pa možemo, možemo, šta god ti hoćeš, koliko koš, čekaj da vidimo ovamo, znači da vidimo. Ajde, deder, provjeri gospodine Šone. Deder, evo sad ću provjeri, budalo je jedna, e, dobar dan, evo mene opet, da vidim sam koliko od košta ovaj, no. Impe. Šta je? 2500. Buraz. Ne veze, ja imam 1700, sad ću ja zaraditi. Buraz, stani bolan, ja imam 1200 tek, burazor. Ode zaradi, ajde, klikći. Evo, klikćem, ne mogu kliktat brže, budalo jedna, gdje si odšao, Impadne? Šone, evo me, izate, aha, aha, dobro, ja. Noj, moramo kupit neku odjeću, Šone, vidiš, ovo mi se poderalo sve. Pa znam, šut, vidiš mene, kakav sam, ništa bolji nisam, budalo. Ima ovdje neki bankomat, piše, da li želite da resetujete pare, a ne, stvarno ne bi, ali ne znam šta mu to znači. Nemoj, nemoj, pa vjerovatno da vratiš na nulu, budalo jedna, razumiješ, to nemoj. I onda se možda brže zarađuju, ne znam, ne znam, stvarno. Aha, e, onda u tom slučaju možda to i ne bi. Ja imam 2700. Koliko imaš? 2700. E, to, sad ću ja 2500 pa mogu da kupim ono čudo, ali vidi ovo, Impe, ovdje ima VIP shop neki, tako da ukoliko budu ljudi htjeli, možemo da kupimo ovaj VIP i da uđemo u ovaj shop, da vidimo šta sve tu ima. E, sad ti padne, hoćemo mi ići da uzmemo ovo. Sad kad kupimo ovo, ajmo malo grada, istražujemo dani kontakt. Ajmo, pa jabola, dok je lijepo vrijeme, noću su ulice opasne, ljudi moji, tako da moramo da se čuvamo. Jesi kupio?
Oj, uzeo im padinš one 5 eura ima, gledaj. I ja uzeo, oj, vidi 5 eura veći, već mi citavi burazor. Oj, originalni je, o, tefe. Aj, Boga mi, dobro, 5 eura, šut, znači sad je dosta bolje. Brže, ajmo. Ajmo u restoran, što nemo nešto popit, pojest, čovječe. Može, pa, e sad smo već ljudi za restoran, oj, puno je. Ugam, ovdje je puno hamburgera, što ne. Jo, vidi kolce, daj vam jednu kolcu da hamburgera, popijemo. Što poveća glad. Daj vam, mislim, evo uzdaj, ovaj veliki. Ima kola, ovo je kola jeftina, što ne. Kola jeftina, burazir, ona je dobra. Kola, Boga mi jeftina, pojedi, evo ga. Daj mi još jedan ovaj hamburger. To je to, hamburger. Nisam što je gladan. Nije, uzdao sam hot dog, hot dog bio. Sup, uz malo supu, ba nešto rakašiku budali, joj, samo hamburgere. Ma dobro, staću, bola kad voli hamburger. Ljudi, ali vi volite hamburger. Što nešto košta? Šta su ovi da? Ovo neki hamburger zlatni. Pa šta ću od njeg, mislim, šta da radim od njeg? Jel priča sa mnom dok jedem, ja dođem. Pa ja, hoće li me obogati, hoće li staći, ako ću me obogati, ja ću pojest, razumiješ? Vidimo šta ima ovdje. Alo? Nema ništa, niko ništa nije ostavio sam. Uj, pa Pavel Gradić. Uj, vidi ovam, možda negdje ima Snješko Bijelić burazer. A pusti Snješka, šta će Snješko Bijelić, da treba para zaraditi. Pa dobro, ima i to, koliko imaš para? Imam 1700. Šta ba 1700? Nisam kliktuo, zaboravio, koliko ti imaš? Oho, joj, budale, evo, otvorno, da li imaš šta? Je li otvoreno? Ne vidim ništa, imam Impe u 7 milijana. Mogli bi skrivača igrati. Mogli bi, ljudi moji, ako želite da igramo Impe i ja kao beskućnici ili kao siromašni skrivača, pišite nam dole isto u komentarima. Evo imamo oko 8.500. 8.500, jesi ti normalan čovjek, koliko tolike pare? Pa klik će mu, dalo ja klik će, radim, trče radiće, razumiješ? Oj, ti slud, Boga mi slud, ali ne vze, šta je ovo ovamo šalje? Ne znam, nija bura, sad ću malo da odmorim ljudi sa... Hej, Homeless King mi sad piše ovdje. Vidim, stvarno! Jao! Dobar, ja sam i dalje ovaj beskućni. Jao, pa polako, pa i dobro, ja sam Homeless, ali ja sam Homeless King. Au. Vidim, možemo kupiti ovdje. Daj, malo povrća, voća, ovo, ono, ima šta. Nije ovo jabuka, ovo je paradajz, budala je jedna. Ljud, kad ja kažem jabuka, kaži ti. Hashtag Impe jabuka. Jel može ući tu, ne može? Ne može, ovdje se ima može ovdje. E, slušaj, ovaj grad je subio za skrivača, znači definitivno ćemo snimiti jedne skrivače. Šta je? Jes, tačno, a evo ja sam Homeless King, to sad sam kralj. Eto, legendo, kralju majmune, koliko imaš para? 11.500. Molim, kad me stigao budala jedna? Oj, a klik ćem ti, ne klik ćeš. Klik ćem i ja, sad trebam, malo sam odmorio, sam na jednom, možda minut, dva, tri, to nisam više. E, i koliko imaš? Odmijem ti kažem, evo imam oko 14.000 sad ću. Eto isto imam, ajmo kupit nešto drugo što ne. Ajmo, a šta ćemo da kupimo sad? Ajmo uzeti jedno 100 eura, šut 100 eura. 100 eura, misliš? Pa što, stao da? Jesi žedan, gladan? Pa mogu malo da jedim, mogu nešto. Mogu na sebe izvest na večeru jednu čast imam. Nemoj materiti, znači nemoj životati. O, zaradilo se para. Neka, zaradilo se, ne zaradilo, znači sam polako. Neki, ej, ti sneđe oči, jesi, mogu li ja proći tu ili da ne prolazi? Možeš, prođi, vidi. Gledaj ovo, druže! Šta je ovo, Roki? Čekaj, da malo odmorimo ljudi. O, parkour, bogat! Parkour, boga mi... Aaaa! Impe! Pao sam. Pao. I šta sad? Ništa, moramo se ovamo vratiti. Biješ, ajmo mi nazvat čovjek. Oj, ovdje mrak, vidi sad ništa snevdi, ljudi. Mrak, ovdje moramo bježat. Bježtam, to je tu, evo ga, vratio sam se. I jel, dobro, zanimljivo je, znači imaš šta da radi. Zanimljivo, ja, tačno. Ajmo ovamo da kupimo, možda, hoćemo sad kupiti neku novčanu. Ajmo nešto najbolje što se može kupiti. Standa vidimo, standa vidimo. 7.500, što ne? Stani, pa dobro, ja. Evo Impe kupio, 10 eura sad imam. Znači, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, da vidimo, ma original. Da, dolazi puno para. E, ovo je stari 10 eura burazer, je skonto? A ja znam, skonto sam. A šta bi se desilo što nekad bi mi resetovali ove pare na bankomat? Ne znam, aj, ovo ćemo probat. Nećemo sad. Eto ja probu. Šta sad? Ništa, sam izgubio pare. Izgubije, hvala ti što bi rekao, ali možda više zaradiš. Možda sam stavio na banku kontaš, možda dobijam kredit od toga. Moguće, slušaj me ovako, ja imam već skoro 20.000, nemoj me pita kad prije. Ja imam 7.500. Pa dobro, ali čekaj, pa ti sve vamo dao, koliko ti je bilo ostalo kad si kupio ovih 10 eura? Ostalo mi je jedno, pa što ja znam, nekih 7.000 možda. E, ovamo nismo išli u ovaj drugi, ajde da kažemo, dio grada, što ne znači da nećemo ići u sljedeću epizodu. Dođi vam, majmune, jedan majmunski. Može li se ovdje umreti od gladi? Pa ne znam da li može, bolje da ne pokušavamo, ja sam već ogladnio, ajmo mi još nešto da pojedemo i to i zabude to od prilike. I šta mi je bolje uzeti, hot dog ili hamburger? Ajde, ja ću hamburger, mada ja ću morati hot dog uzeti. Ja uzeo čokoladu.
Čokolad, gdje je čokolad našao? Evo, ja vješ, ovamo napolje, ne daj mi. Zamal ne klik na 50.000, ali do duše i nemam toliko para. Znači, nemam toliko para, bože moj, stan da vidim ovamo šta bi se još moglo da pojede. Evo ga. Ovo ima 5 miliona nešto. I 5! Šta je? Vidi šta sam kupio, im padne. Šta si kupio ba? 2.500 sam dao na ovu. Ti normalno, još ti normalno, pa gdješ na to pare dati? Pa šta ja znam? Ma doće posle para, čovjek odmah kupuje nešto skupo. Mam nije volno, o Impe, ali zato žed, znači, znaš kako pokriva, brate moj. Nemošte, pa nićeš jedan više ni sekunde. Ljudi moji, šta da vam kažem, mi ćemo ovdje sada stanimo. Vi ukoliko ste uživali, like, share, subscribe. Daj Marku! Opet ovaj daj Marku, šta ti je? Daj Marku, šuti, radi, šuti. Ajde, radi. I to je to, braćno, dođite na trubu, aj zdravo, poj. Daj Marku!